raskinuli cari i Dalila. Napustila njihovo gnezdo i gušila se u suzama Dalila Dragojević, imala je burnu noć u toku emisije Pitanja gledaca. Nakon što se součila sa Dejanom Dragojevićem, ali i posvađala sa Filipom Carem, koji je okončao njihovu vezu, ona je otišla u izolaciju. Prva je u izolaciju ušla Dalila, a posle nje i Filip. On je počeo da je grli, a onda su započeli razgovor, zbog raskida koji se desio u toku emisije. Idi izljubi se sa Dejanom i sa njim budi, odbrusila je Dalila. Meni danas naš odnos prezentuješ drugačije. Neke stvari koje meni prebacuješ da kažem, ti kažeš. Neke naše intimne stvari. Ako ti ne možeš da podneseš da hoću da budem dominantniji, kao što ću i ja. Danas onaj cirkus, oni jedva čekaju. Počnu da se smeju, ja nemam snage za takav odnos, govorio je car. Ni ja nemam snage, zato nećemo biti zajedno, dodala je ona. Nemam snage za svađe, rekao je car. Skloni se, ne mogu da budem sa tobom. Ti si mene otkačio, ne mogu da budem sa tobom i da se mirim, nastavila je Dragojevićka. Eto vidiš kako reaguješ, rekao je car. Dečko, da ti objasnim nešto. Ja sam završila svoj brak. Ja u svom odnosu nisam neispravna. Idi sažaljevaj nekog drugog i uvlači se. Budi iskren, idi izljubi se sa njim. Ja zgrešila nisam, pričala je Dalila. Ti nisi zgrešila što si se zaljubila u mene u toku braka, pitao je Filip. Ne. To nije greška, to je sudbina. Zgrešila sam samo prema svojoj porodici. Jedan se otegao, drugi se potegao, tako je u svakom odnosu, rekla je ona. Razumem šta si rekla i smatram da ti i ja ne treba da budemo u odnosu, čak ni u prijateljskom, odbrusio je Filip. Nisam ni mislila da ćeš da me ženiš, nastavila je Dalila. Neću ni da budem sa tobom, a kamoli da te ženim. Sa takvim stavovima, ni dobar dan ne zaslužuješ, rekao je car. Nakon svađe, Dalila je izletela iz izolacije i preselila se u vešernicu, gde je odlučila da prespava. Ipak, san joj nije hteo na oči, jer nije mogla da se smiri od plača. Za najnovije vesti sa estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.